А кого ці права почитати? Ще дитя хоче право кожне. Моримо ятко, да га зовемо, да би он дошо, да вас учи по саобраћу. Јо хоће? Да! Идемо, 3, 4, сад. Патриот! Ћао, како сте? Добро! А јесте видели можда негде мог другара Стевицу? Stalo sve što izmotava, glupira se u saobraćaju. Ja moram da ga naučim. Gde? Gde? A nije to Stevica. A ja ne mogu mog Stevicu da nađem. Stalo nešto se glupira, moram da ga naučim pravilima ponašanja u saobraćaju. Znate, Stevice? Stevice? Uplašio si se da sam pravi automobil? Nisam se uplašio da sam pravi automobil, automobili se ne kreću po posljedicu. Da bih postao pažljivko, pih! Morat ću da uvedem bodovanje. Uuu, superice! Za svaki tačan odgovor dobit ćeš po jedan bod. Da li si spreman, Stevice, za ovu igru? Potpuno sam spreman, kapetane pažljivku. Prva lekcija kreće sad! Yes! Kada prelazimo ulicu, sada se! Kada prelazimo ulicu, na koju stranu prvo gledamo? Gledamo na stranu levu, je li? I onda ovu drugu što nije leva. Poslije malo da to probojimo, gledamo što je koliko. A onda... Pa opet... Ajde, Stevice, ponovi. Ponovi? Pa evo, kao što drugari kažu... Levu, pa nije... Ponovi, Stevice. Evo, isto je, ovoj Stevice. I, nakon toga... Onda, ovako. Stevice, šta si izmotao, šta si igrao? Evo, dobro, ajde, kad si tako dosadan. Još jedno ponovi sve za drugare da čuju. Evo, za drugare da čuju. Levo gleda, nema niko, imaš tamo ti. Desno nema niko, levo opet nema niko. I onda? Kad sam siguran da je bezbedno, onda pređem ulicu kao gospodin čovjek. A šta ne smeš da radiš, Stevice? Ne smem da pucam laserima kao svetleća kozma. A možda to pucati na struju, znaš. Ima ovakvu struju i onda radi menja tako... Pa neće sigurno raditi na sok od paradajza. Pa ne! Pa naravno da radi na struju, ali reci mi, Stevice, koje boje ima semafor? Pa ima razne, boje imam nekoliko boja sigurno. Ima ovu šmućmurastu, oranžanstvenu, i te odplavit čast u magu. Joj, Stevice, ja... Drugari, recite, za nas pešarki, koje dve boje postoje? Hajde, pogledi i Stevice. Pa ovo što su drugari rekli, kažu...